Danas je najteži dan za Srbiju po broju novoobolelih, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije u zemlji, bit će pooštrena kontrola primjene preventivnih mera. To ćete već u danima koji su pred nama moći da vidite. Dakle, drugi izbor nemamo. Mi ne možemo da zatvorimo našu ekonomiju, ne možemo da zatvorimo život, ali ono što smo se dogovorili i ono što čini mi se minimalno, apsolutno minimalno, to će morati da se poštuje. Ako jedna Francuska u Parizu kaže od 9 sati uveče ne možete da izađete na ulicu do 6 ujutru, ako Češka za celu svoju teritoriju to od večeras uvodi i ako će to mnoge druge zemlje evropske da uvedu, mi to ne želimo da radimo, osim ako ne budemo dovedeni bukvalno do ivice ambisa da tako nešto moramo da napravimo. Jer želimo da držimo i da čuvamo našu ekonomiju. Sa direktorima COVID bolnica Vučić je razgovarao i o nedostatku kadra i pružanju pomoći zdravstvenim radnicima. On najavljuje da će zdravstveni radnici u Srbiji dobiti značajnu finansijsku pomoć. I doneli smo odluku da do kraja godine svi zdravstveni radnici, 120.000 ljudi u sistemu, bez obzira da li rade u COVID ili non-COVID bolnicama, dobiju jednokratnu podršku od 10.000 dinara od Republike Srbije, a da najveće stalno povećanje plata od 1. januara upravo ide zdravstvenim radnicima, gotovo je neverovatno u uslovima korone ne smanjivati plate, a kamoli povećavati plate svima i zdravstvenim radnicima će biti najviše uvećane plate. Prema rečima Aleksandra Vučića dogovoreno je i ubrzanje obuka specijalista internista i anestezijologa za korišćenje respiratora, jer postoje bolnice koje imaju opremu, a nemaju stručne ljude. Prema rečima Vučića, na današnjem sastanku sa direktorima COVID bolnica u Srbiji bilo je reči i o dodatnom opremanju bolnica i pružanju adekvatne zdravstvene zaštite ne-COVID pacijentima. Još se govorilo i o tome kako će se reaguje po pitanju vakcina protiv COVID-19, kaže Vučić i ističe da će biti obezbeđene dodatne količine vakcina protiv sezonskog gripa.